Australiji multi-talented. Kažite nam nešto o tim vašim talentima. Šta vi to sve radite? Čemu se bavite? Pa tako kažu da jesam, mada ja to ne smatram baš tako, ali eto, volim da slikam, volim da pišem poeziju, pa počela malo i prozu. Pevam, to mi je ono što najviše volim u stvari. I mislim da kad sam se rodila, odmah sam zapevala. Ali sve druge ljubavi, kao što je slikanje i poezija, to radim kad poželim, kad mi dođe, što bi rekao naš narod. Jer ne možeš to da radiš kao neki rutinski posao. To je jednostavno kad ti dođe neka inspiracija. Tako da i ja pokušavam da dam sebe na najbolji način. Jedan prijatelj naš kaže, dok ne stisneš pastu za zube ili bilo koju, da iscuri nešto, ne može da iscuri dok je ne stisneš. Tako i nas, ljude, čoveka, kad stisne neka muka, neki jad, onda nešto izađe iz nas. Tako je, valjda, iz mene izašla u tim momentima poezija. Malo mi je, ja bih rekla, previše tuge u njoj, ali to je možda i lek neki za srce, za dušu, da izađe taj. Misli jedne duše. O Bože dragi, kad se setim polja i šuma tvojih punih ljubičica, ponovo te videt moja duša sanja, na grudi ti sletit ko ranjena ptica. Nevesto mila, prekrasna si svagda, kad snegovi beli, belo ti obuku, a prelepa onda kad cvetovi prvi šareno poklone, a belo ti svuku. Miline lepše od zlatne haljine, kad pšenica svojim rodom te povije, a zora se klanja pred lepotom tvojom, kad te jesen žutim plaštom obavije. Ponovo te vide, moja duša sanja, da lepota tvoja opet me opije. A kakvi su vaši prvi utisci kad ste došli u Australiji? I šta vas je nateralo? Zašto ste došli? Pa kao i većinu naroda, u to vreme, kada se dogodio rat, mi smo otišli u Srbiju kod moje mame i sticajem okolnosti, moj stric živi ovde, pozvao nas je da dođemo. Krenuli smo na taj put, u tu avanturu, što bi se reklo, i pod moranjem. Neki ljudi su odlazili prije nas koji su želeli, mi smo jednostavno morali na taj način da tražimo bolji život, ali kad smo došli, osjećali smo malo i strah od neizvesnosti i neku radost i neku kao za novim početkom, za novim izazovom da počnemo novi život, da se susretnemo sa mojom familijom ovde na kraju krajeva, sa stricem i njegovom familijom. Ipak smo osjećali sreću što smo dotakli tlo na kojem ćemo da počnemo novi život. I koliko već dugo živite ovde? 26 godina. A deca koliko su bila kad su došla? Pa bili su tinejdžeri. Da, jeste imali znanje engleskog jezika? Ja nisam, ali Stanislav, moj suprug, on je učio u školi i deca su učila u školi isto. To je puno pomoglo, jel? Jeste, kako ne. Nataša i Goran su bili dobri, baš su pomagali iz početka sa engleskim. Ponegde i Stanislav, gde je osjećao da treba,
A ja sam uvek bila neki borac, da vam pravo kažem. Nikad nisam imala strah od ničega. I tu sam ja odmah srela neke naše ljude iz Bosne i čovek jedan rekao je da on radi već i ja kažem pa šta radite? On mi reče, ja kažem pa to i moj muž nešto slično radi. Tako da je taj čovek odmah pomogao mom mužu da se zaposli, a i ja sam ubrzo dobila posao. Nisam tu dugo radila u toj fabrici, ali sam ubrzo dobila jedan bolji posao u jednoj ekskluzivnoj radnji. Znači, šili smo samo odela i to po narudžbi samo i polako krenuo je život nekim normalnim tokom. I sin mi je tamo počeo učiti harmoniku, tako da je ovde se našao sa jednim kolegom i osnovali su orkestar. Ko će da peva? Ajde mama ti, pošto sam ja u Borovu igrala u kulturno-umetničkom društvu Maksim Gorki i pevala sam tamo. I mama, ajde ti pevaj dok mi ne nađemo ko će. Tako da sam vam ja postala ovde i pevačica. Ali bilo je zanimljivo. Pevali smo u klubovima našim i tu smo odmah upoznali ljude koji se bave muzikom. Upoznali smo popularnog ovde Duleta Tamburicu, to mu je umetničko ime. Moj sin je upoznao mladića koji se zove Miroslav Velemir i da vam kažem iskreno, oni su nam pomogli mnogo, tada nismo imali ni financijskih mogućnosti, da kupimo Goranu, mome sinu, našem sinu, harmoniku i oni su nam, njegovi roditelji su nam pomogli, posudili su nam novac, mi smo kupili harmoniku i tako je počela Skadarlija da svira u Pertu. Da li ste osjećali nostalgiju među tim ljudima koji su vas slušali, koji jedva čekaju da čuju našu pjesmu? Pa to je uvek prisutno u čoveku. Znate kako je to i sami osjećate to isto, verovatno. Jednostavno je nemoguće istisnuti tu notu iz sebe, pošto je ona... Inače, mi smo ljudi sa tih prostora mnogo privrženi svojoj zemlji i imamo ta osjećanja ljubavi i pripadanja tamo. Davala je neku notu, znate, tom našem veselju, tom našem pevanju, tom našem zajedničkom druženju, neku notu posebnosti. Tako da svaka ta naša susretanja sa našim narodom na tim zabavama su bila ispunjena dubokim nekim osjećanjima i radošću, što možemo da otpevamo koju pesmu koja nas vraća tamo na te prostore. Kad ste posljednji put bili u Srbiji? U Srbiji sam bila prošle godine. Ove godine, kao i što sami znate, ne može se zbog korone. A inače bi voljela da odem svake godine. Imam tamo sestru, imam brata i njegovu decu. Tako da ja sam sretna što su mi deca ovde i što smo svi zajedno na okupu u stvari. Znamo da ste radili i kao taksi vozač. Kako to? Kako ste se odlučili na tako nešto? Nikad u životu nisam mislila da ću da bi mogla da radim tako nešto. Međutim, kaže, nikad ne reci nikad. Evo da ispričam jedan slučaj kad je jedan profesor sa univerziteta iz Amerike došao tu na seminar neki
ja sam ga pokupila iz hotela, vozila sam ga na univerzitet i oni uvek pitaju odakle ste. Ja kad sam rekla da sam iz Srbije, a čovek ono meni I'm so sorry. Ja gledam u njega, žao mi je. Ja kažem, šta vam je žao? On kaže, što nismo ranije ušli u Srbiju. Ja sam se ukočila, šta pričate vi, ja kažem. Pa kao što Amerika nije ušla ranije u Srbiju da napravi red, kao pa Srbija je kao stradala. Ja sam se šokirala. Ja kažem, pa vi pričate nešto što uopšte ne razumete. Amerika nije pomogla Srbiji. Amerika nikad nije trebala da uđe u Srbiju. Srbija što je imala, trebala je sama da reši to. I sve bi rešila i ne bi bilo to krvoproliće koje ste vi napravili. Vi nikada niste trebali da uđete u Srbiju. Vi niste pomagali Srbiji. Vi ste Srbiju osakatili. Vi ste svima pomagali, a Srbiji niste. Ja sam počela i da plačem, jer to je meni bilo toliko strašno, ali nisam se bojala ničega. Sve sam, kad je on izlazio, rekao je meni ovako, a pošto sam mu rekla da idem, pitao me kad idem u Srbiju, rekla sam idem ove godine, nadam se da će vam biti lepo i da ćete promeniti mišljenje o američkom narodu. Ja sam rekla, ja nemam ništa protiv američkog naroda. Ja ovo što sam rekla sam za američku politiku i američke lidere koji su napravili to što su napravili u mojoj zemlji. To je moja zemlja, a vaša zemlja je Amerika i vi u njoj trebate da pravite red. Evo i jedan lep moment, simpatično je bilo kad sam dobila posao i odem na adresu, izađe jedna žena i izađe jedan muškarac za njom i ja kažem, ja vas poznajem, vi ste Kim Baisley, on je bio kandidat za premijera u Australiji. I on kaže, wow, otkrila si moje tajno sklonište. I ja kažem, kako ste? Kaže on, dobro, hvala, hoćeš glasati za mene? Ja kažem, pa naravno da hoću. I tako, mislim, ima simpatičnih stvari koje su mi se događale, ne samo tako neke gde sam morala da plačem. Da sam pisala dnevnik, mislim da bi bio bestseller. Veliku podršku imam od Stanislava, mog supruga, jer on nikada nije imao ništa protiv da se ja bavim pevanjem i da pevam, da nastupam. Uvek je bio potpuno saglasan sa svim. Ne volim mnogo da se eksponira ispred kamere i da priča, ali nikad nije bio protiv toga da ja ne pevam. Isto tako, kad sam prestala da pevam sa mojim sinom, on je upoznao devojku koja prelepo peva i ona je počela da peva sa njim u njegovom orkestru. On mi takođe daje podršku i Snaja, Snežana, i dele mi savete i pomažu mi ako mi nešto treba. Mada meni u stvari ni nije potreban neki savet. Ja sve savete koje dobijem muzičke, to je od Duleta Tamburice, jer on je provereni muzičar i talenat. Sanja, hvala vam što ste me pozvali da budem deo ove emisije i 31 godinu živim u Australiji i kao i svi ostali isto je bilo malo onako teško i naporno, ali eto, uklopili smo se nekako, iako ovde živimo, a srce nam je ipak vezano za naš stari kraj i tako, eto, tako smo se upoznali Milena i njen sin i krenuli smo u tu Skadarliju
pravila se, skupljao se novac za siročiće u Srbiji 1994. godine, tako da smo tada u toj Skadaliji smo skupili mnoga prijateljstva i tako je to sve nekako krenulo. A obzirom da su svi ljudi koji su ovdje došli iz cele bivše Jugoslavije i svako voli nešto svoje, malo je bilo teško ispuniti svima te želje, ali eto tako. Mislim da to lepo ovako ide. Sa Milenom jako lepo, eto, sviramo, pevamo zajedno i pokušavamo da zadovoljimo sve, da svi budu srećni i zadovoljni. Učestvovali ste i u Tamburica Fest u Srbiji. Jesam, ja sviram od malena sviram. Počeo sam malo gitaru, pa harmoniku, onda sam, eto, počeo da sviram tamburu, mada svi kažu da sam najbolji tamburaš u Pertu, ali ja sam čuo da nema ni jedan drugi osim mene, tako da sam kažu najbolji sam tamburaš ovdje. Uglavnom, učestvovao sam na Tamburici Festu 2014. godine i imao sam veoma lepo iskustvo i učestvovao sam u Žikinoj šarenici na radio televiziji Srbije, tako da mi je to bilo jedno od najlepših iskustava u mom životu. Izdali ste i svoj CD. Ja sam, pošto sam se prijavio na Tamburicu Fest i razgovarao sam sa divnim čovjekom Jovanom Adamovim i svima iz Tamburice Festa. I onda sam im rekao da sam napisao mojih 8 pesama tada i oni su rekli, ajde, možemo i da čujemo te tvoje pesme. Ja sam rekao, što da ne, onda sam uzeo tamburicu, snimio ovako. Samo na tamburi sam i otpevao malo i poslao im to i onda su mi oni ponudili, kažu da sviđaju se moje pesme i ako hoću da Tamburica Fest će da budu pokrovitelji mog CD-a, tako da sam tamo snimio CD kad sam bio. Kad je snimio taj CD, on je sve što je prodao od tog CD-a poklonio za jedan dom za nezbrinutu decu kod nas. Nestaće sunce sa neba, nestaće sve što mi treba, ako odeš ti, nestaće moji sni, nestaće sunce sa neba, nestaće sve što mi treba, a sve što mi treba si ti, jedina ljubavi. Prelepe su mu pesme. Dule i ja smo članovi sabornika književnog kluba u Pertu i tu također nastupamo. I mnogo su nam lepa druženja tu. Pevamo starogradske pesme, Dule sa svojom tamburicom, oplemeni svako to druženje. Ja također pevam u horu Crveni božuri, a odskora i u drugom horu Izvor, ali božuri su moja kuća, što bi se reklo. I Dule nam mnogo puta odsvira neke pesme uz hor i oplemeni naše pevanje. Mnogo lepo zvuči. Jako je bitno napomenuti ljudi koji ne znaju da pevaju, teraju da pevaju. A pošto ja kažu da znam da pevam, onda mene teraju da sviram, a ovi koji ne znaju da pevaju, njih teraju da pevaju. Tako da je to jako lepo uklapano. Najlepše je kad Dule peva i svira. I to je onda su to slike obojene i ozvučene.
To je fantazija. Prošle godine smo imali jedan lep izlet brodom po reci Svon i brod je bio, boga mi, pun gostiju i imali smo tako divno druženje sa 2 sata i kruženje po reci Svon. Planovi sad ovdje kad prođu sve ove restrikcije u vezi koronavirusa i to, kakve planove imate za dalje? Imamo zakazanih već nekoliko svirki, mada smo morali da otkažemo dosta toga obzirom na situaciju s koronom i tako. Lajte sad to kad prođe, nadam se da ćemo se vratiti da ponovo možemo da sviramo i da pevamo. I tako da, eto, i Jovana Adamović čuo Milenu kako peva i predložio da bi to bilo dobro da se pojavimo tamo i da ona jako lepo peva i da je bilo to jako dobra ideja, to bi trebalo da ispunimo, da je to obistinimo. Darinka. Kad bih mogla, samo kad bih mogla, da svoju javu pretvorim u snove, da ugledam jutro u očima njenim, kada me budi na doručak zove. Kad bi mogla sada ovog trena zaustaviti niti što sadašnjost vezu i postati čedo ispod njenih grudi, da toplotu čutim ko ptiče u gnezdu. Kad bi mogla na trenutak vilo da naslonim glavu ja u tvoje krilo i osjetim miris dunja i jabuka, da mi kosu takne tvoja mila ruka, oslobodim dušu nemoga jauka. Tu si, uvek blizu, iza nevidika, u srcu i duši večno živa slika. Majka, Bogom dana, bila si Darinka.